other. There's an endless road to rediscover. Pozdrav svima ljudi, ovdje Matkes i danas igramo NBA Live na slabijem akauntu i ljudi danas vam pokazuje moj updateovan tim. Znači ljudi vidite 70 za sad. Upgradeovao sam malo tim, vidite sad svi full silver, imam samo 3 gold igrača. Sad ću vas pustim malo da vidite sve timove. I eto ljudi, igrat ćemo head to head sa svakim timom, pa ček samo da čujem koliko će to bude. Da, jedno 10 minuta će bude klip, pa nema veze ljudi. Daj počnemo sa tu vegem. Pa da imamo da možemo da dobijemo ovog lika. Dostavimo tip off. To mi reci Bobby osvojio tip off, naravno. Ljudi, kupio sam ovog JJ Redika sad, koji ima 93 ljudi. Da li će dati... Šta? Nije dao trojku. Pa sad ćemo vidimo da li će da trojku. BOOM! Samo je splashovao. Ništa više. Ljudi, izvinite ako se derem, zašto sad mogu više da se derem, zašto mi niko nije u kući. I'm home alone. Treba snimati film o meni. Zašto bukvalno ja sam stalno sam kući, ono. Pa, a može jedan alley-oop? Šta? Može li mi neko reći šta je to bilo? Ok, ovo je bio totalan lag. Pa ja sam žurio sam. Sad će sanja s nekim drugom, brate mili, kao igraju sad Cleveland, Boston i 2-1 za Cleveland i on meni kaže kao dobit će vas Cleveland, pa dobit će ovo moj kurac za večeru. Znaš, kako psujem, a? Žurio sam. Nema šanse da nas dobiju, brate mili. 1-1 za Boston, znači ima Boston da bude furnija, brate mili. Ima da vas jebu. Tri 0 za mene, ljudi. Ja sam veoma festen žurio. Veoma festen žurio. Ne znam, ljudi. Možda nećemo da vam pokažemo. Možda vam neću pokazati ceo tim. Možda samo neke postave, 3 postave, možda neću sve. JJ Redick samo splashuje, ništa više. Šta mi baguješ, bre? I ljudi, vjerojatno će u skorije vreme da izađe klip sa fidget spinnerom, možda će danas da izađe klip sa fidget spinnerom. Ne znam. Redick sa pola! Maši. Jebi ga, žurio je. Veoma festen. Gdje mi je fidget spinner? Evo ga ovdje, bre. Tu je macan moj mali. Ali ja sam kupio fidget spinner sa 5 onih krakova, ne sa 3. Samo da znate odmah, da ne kažete žurili smo i onda ja kažem kao pa niste žurili, ja sam žurio, a vi niste i onda vi meni kažete kao ej, ti si veoma festen gnjurio. Bobby daje trojku u posljednjoj sekundi. Bum. Vidite koji je to skill. Znači ljudi, stvarno se izvinjavam ako se derem, ono. Stvarno se izvinjavam, veoma sam festen gnjurio. Stvarno se izvinjavam. Kaza se just look at this ball. Ja sam tu upravo rekao nešto na engleskom, izvinite. Izvinite, Englez. Vidi ga, ima Chris Paula. Vidi ga. A sad idemo sa shootingom, što bi to druga najbolja postava. Ajmo, Larry Nance. Dobre, Larry Nance. Ovo je Robert Covington, ja mislim da se tako zove. Ima 89 trojku.
Da opalimo jednu sa njim. I on naravno ne daje. Mamicu ti jebem. Pa ti igramo odbranu gore nego James Harden. Chris Paul zakucao je. Dobre, bacaj Larry Nancu i on naravno maši! Kako ću se ja ubiti ljudi, znači kako možeš da promašiš to? Kako možeš da promašiš to? Ajde ti meni reci. Dobre, Austin Rivers uza loptu, bre! Corey Brewer! For free maši! Naravno, uvek kad kažem for free, on maši. Govno jedno. Nije svaki dan badnji dan. Poklopio te je, bre! Hajde se uzbiljite malo. Bate, ja ću da forfeitu. Ne mogu. Ne mogu, ljudi, mislim, nerviram se jednostavno, mislim. Nećemo igrati uopšte, ne mogu gledam paćenike, brate. Kad su žurili. Ima neki live event da se odigram. Nema ništa. Odu se imam ovog šabana da prodam, Znači, bukvalno ljudi sad svakog igrača prodajem, zato što moram da dobijam pare, pa da bi upgradeovao tim, pa bukvalno svakog igrača prodajem. Pa jebi ga, žurio sam, Fiesten, žurio sam. Šta je ovo, ljudi? Okej. Ljudi, ovo je kraj klipa, što bukvalno nemamo što više da radimo. I kao i uvek, nadam se da ste uživali i žurio sam.